Gledate emisiju Svet bilijara. Kroz emisiju vas vodi Đorđe Pecelj. Svet bilijara. Dobrodošli u još jednu emisiju Svet bilijara. Nadam se da će vam učiniti da bude zanimljivo. Imamo još neke stvari koje smo hteli da vam pokažemo za razliku od ranijih emisija. Pričat ćemo nešto malo o istoriji bilijara, kako je to sve nastalo, kako je došlo do današnjih dana, pokazat ćemo neke trik udarce, objasnit ću vam nešto što interesuje mnoge ljude, kako baciti kuglu, kako nanišaniti, tako da za sve te neke stvari će mi biti potreben sto, tako da predlažem da pređemo bliže stolu. Evo ovako, za početak bih vam nešto rekao o tome kako je uopšte došlo do svega ovoga. Znači, vi sad vidite ovo kako je sada, stolovi, kugle, sve to jako lepo izgleda. Ali bih vam nešto rekao o tome kako je uopšte došlo sve do današnjih dana od samih početaka. Istorija bilijara je vrlo stara. Nastao je od igre slične kroketu negde približno u 15. veku u Evropi, tačnije Francuskoj. Prvobitno se igralo na obijenom drvenom stolu sa prostom ogradom koja je jedino služila da kugle ne padaju sa njega. Na početku su bile prisutne samo dve kugle, rupe, ali i prstenovi, kroz koje su se one prebacivale, što je najverovatnije bila zaostavština iz kroketa. Početkom 18. veka obruči i prstenovi su nestali, a ostao je samo sto sa rupama i kugle. Veliki broj podataka o bilijaru došao nam je iz najrazličitijih kraljevskih i carskih beležaka, jer je on bio prisutan na gotovo svim dvorovima. Po nekim izvorima, istina nepotvrđenim, bilijar je u Evropu stigao iz Kine u 16. veku. Kao što znate, na dosta raznih mesta postoje razna pravila. Neki pričaju da treba ovako, neki da treba ono, da smeš ovo, da smeš ono. Da bi se sve to otklonilo, napravio se jedan kongres na kogu su se, znači, zaljubljenici u bilijar dogovorili oko nekih standarda, oko nekih pravila i napravili su više bilijarskih disciplina. Osmicu internacional, devetku, desetku. Ja ću se truditi nizom ovih emisija da vas uvedem u sva ta pravila i da otklonimo sve te dileme kako treba igrati i kako ne treba igrati. Između ostalog, želeo bih da vam pokažem i neke zanimljivosti u bilijaru. Ono što stvarno dosta ljudi obožava kod bilijara, to su trik udarci. Neke stvari koje inače obični ljudi ne mogu da izvedu. Evo, za početak pokazat ću vam jedan. Recimo, crna vam je ovde, zarobljena vam je bila kuglama obojenim. Ovo je vaša rupa, samo treba da ubacite crnu, ali nikako ne možete preskočiti te kugle. Pokazat ću vam kako. Nadam se da vam se ovo svidelo, to jeste znam da vam se ovo svidelo i verujte da me očekuje u tokom ovih emisija još dosta ovakvih zanimljivih udaraca. Tokom ovih emisija ću vas upoznati sa svetom bilijara i u tom nekom smislu kako treba igrati. Kako se postaviti, kako udariti kuglu, jer mnogo zavisi od svega toga. Verovatno se vi pitate kao amateri kako, recimo, profesionalci vrlo često pogađaju, vi promašujete. Nisu oni ništa ni pametniji, ni nadareni, više rade, ali postoji neka pravila. Za početak mogu da vam kažem kako mi je najlakše da postavite ruku ili, kako mi to kažemo, most. Znači, na šta se oslanja štap. Ruka se postavi na sto. Znači, postavite ovako, znači, ruku i spustite polako prema čoji. Znači, tako da vam ruka bude uzdignuta kao da ste uhvatili kuglu ili već nešto. Znači, da bude uzdignuta, da budu rašireni prsti. I onda samo ovaj palac prislonite uz ovu da vas ne bi posle kasnije bolao zglob. Tako samim tim je dobijate ovo takozvano raklje preko koga će ići štap. Znači, najjednostavnije je tako što spustite ruku, znači sama prirodno leže, palac prislonite, spustite štap i preko tog raklja ćete vući pravo. Napred, nazad, napred, nazad. Jedna od stvari isto koja zbunjuje i koja je jako važna kod ubacivanja kugli, to je način kako se nišani. Kako to mi pogađamo, a vi promašujete. Ne baš uvek. To znači, mi stanemo, udarimo i ona uđe. Nije to baš samo da uđe, postoje tu neka pravila. Jedno od tih pravila ili načina nišanjenja ću vam ja sad pokazati. Svi vi dobro znate, kad bi pogledali iz ovog ugla prema rupi, gde treba pogoditi kuglu.
Jedan od jako bitnih načina nišanjenja je da zamislite taj kontakt. To je da zamislite gde će kugla doći, gde će bela doći kada ju udarite, gde treba da dođe i gde treba da udari kuglu. Sad ovako kad stavite, vam je to sasvim jasno da će ta kugla ući. I kako god da pogodite sada ovo, ta kugla će ući, kao što vidite. Vaš cilj je, kad zamislite kuglu, znači kuglu 15-icu, zamislite u tom položaju ovde, zamislite da je to bela. Vi samo trebate da se potrudite da belu pošaljete na mesto te kugle. U pravom bilijaru te kugle nema i ne može da vam pomogne, ali morate malo da iskoristite vizualizaciju i maštu i da zamislite ovde belu u tom samom kontaktu, da onda nanišanite, da vam i dalje u glavi postoji kao ta bela tu i da probate da pošaljete belu tamo gde ste zamislili da treba da dođe. Probate nekoliko puta da vidite to sve kako treba, pustite i ona će opet ući. Sada ću pokušati da vam isto ovo što smo radili malo pojasnim nekome kome nije bilo baš u potpunosti jasno. Znači, jedna od bitnih stvari, jedan ugao iz koga treba pogledati kuglu, to je kako kugla ide prema rupi. To ćemo recimo iscrtati kredom. Znači, evo, to je taj pravac. I svi mi znamo da ako kugla ide po ovoj isprekidanoj liniji, da će ona ući u rupi. Samim time znamo da gde trebamo da pogodimo kuglu se nalazi na istoj toj liniji, samo sa druge strane. Tu ćemo evo nacrtati jednu tu baš zamišljenu kuglu o kojoj sam vam pričao. I svi mi znamo ako baš pošaljemo belu ovde gde je zamišljena kugla, da će ona pogoditi gde treba trojku i da će ona nastaviti tim pravcem. Vi sad znate da je ovo tačka koju treba gađati, ali ne smete da posmatrate tačku jer kugla nije kliker, ne možete klikerom pogoditi tu. I samim time, ako biste centrom gađali tu tačku, promašili biste. Vi morate da gađate centar te zamišljene kugle. Znači, to je pravac kuda vi trebate da šaljete belu da bi pogodili tu kuglu. I kao što vidite, to u produžetku i nema nešto mnogo veze sa kuglom. Što znači, zato vam predlažem da vi zamislite kuglu, a ne da gađate tačku koju ste obeležili na kugli. I sad se samo trudite da pošaljete belu na mesto zamišljene kugle, ona će doći tačno po liniji i napravit će željeni kontakt koji vam odgovara da bi poslao crvenu kuglu ka rupi. Biljari, kao i svaki drugi sport, iziskuje neku svoju određenu opremu. Ja ću sad pokušati da vam predstavim opremu, najlakše da vam predstavim svoju opremu, pa da vidite šta otprilike neki prosječan, dobar igrač posjeduje u svojoj torbi. Za početak moram da vam pokažem torbu. Znači, torba koja sadrži, znači, već neke svoje elemente gde stavljate štap i određenu opremu. Imamo štap za igru, koji je obično dvodelan. Imamo poseban štap koji služi samo za otvaranje ili break ili razbijanje i za preskakanje kugli, koji je obično iz tri dela. Kiks koji je neizostavni deo opreme, uglavnom po klubima postoje kiksevi, ali mi igrači volimo da nosimo svoj sa sobom. Imamo peškir koji služi čisto eto malo oko ruku, štapova i ostaloga. Vrlo često se koristi i puder koji pomaže tome, znači vrlo često ste vjerojatno osjetili kad igrate bilijar da neće da vam klizi štap po ruci. E, mi to rešavamo puderom, znači namaže se malo pudera po ruci ili po štapu i on već super klizi i nema nikakvih problema. Sad mogu da vam pokažem recimo kako se sklapa ta oprema, šta čemu služi. Ovo za malo da zaboravim, a važan je deo, a to je produžetak, znači postoje situacije u kojima ne možete da uhvatite neke kugle, daleko su vam, postoje i oni mehanički mostovi o kojoj ćemo drugim prilikom da pričamo, a postoji produžeci koji se dodaju na štap na zadnji deo i onda možete da uhvatite neke kugle koje inače ne možete. Evo, kao što sam obećao, pokazat ću vam čemu to sve služi. Znači, samo sam vam ispričao šturo šta je šta, ali evo pokazat ću vam da to praktično vidite kako to izgleda. Znači, štap za igru sastoji se iz dva dela. Ima svoje zaštite za navoje koji su uklone na gornjem i na donjem delu. Jednostavno se sklopi, navrne. I on je skoro spreman za igru.
postoji samo jedna stvar koja je jako bitna da se ne bi dešavali promašaj i ostalo, to je kiks o kojem sam rekao. Kiks ima svoju kuticu da bi ga čisto zaštitili. I znači da bi štap bio apsolutno spreman za igru, potrebno je naravno se nakiksa. Još jednu stvar već kad smo tu da vam objasnim, a to je znači da se ne kiksa onako kako su obično svi navikli, videli svi da se to okreće pa se buši kiks, ne nakiksa se dobro i tako dalje. Kiksa se tako što se uzme kiks u ruku i od ozgu se ide ka dole i okreće se štap drugom rukom i onda ćete ravnomerno naneti kiks na kompletnu kapicu i neće vam se dešavati promašaj. No toliko o kiksu, toliko o štapu za igru. Rekao sam da postoji štap koji služi samo za otvaranje, razbijanje i za preskakanje. I on takođe ima svoje zaštite za navoje. Isto tako to kad uklonimo, sklopimo ga. Isto tako i njemu potrebno da se nakiksa da bi mogao da se koristi. E, za razliku od štapova za igru, ovi štapovi su drugačije napravljeni i dozvoljavaju znači tvrđe udarce pri samom razbijanju i skakanju. Za skakanje postoji još jedan navoj ovde koji služi da se oslobodi donji deo štapa i da se onda preskače sa dve trećine štapa, koliko je najmanja dužina štapa koja je dozvoljena da bi preskočio kuglu. No i o samom preskakanju i ostalo ćemo nekom drugom prilikom. Kao što sam rekao, tu je peškir za ruke, štap i ostalo. Puder i postoji taj produžetak koji isto tako ima svoju zaštitu za navoj. I on ima specijalan deo ovde gde se navija. Znači tu dodate ovo, dovijete i onda ćete moći da dobijete malo duži štap i on će vam dozvoliti da dohvatite neke dalje kugle. Inače sve to može da stane u ovu torbu gde je obično i stoji, mogu i to da vam pokažem. Znači uzemo, sklopimo sve, sve ima svoje mesto, sve se spakuje. I onda ćete dobiti, znači, sve ovo što vam je potrebno za igru u pokretnom stanju kad idete na turnir, kad putujete van grada, da možete da ponesete sa sobom. Torba je malo čudnija u odnosu na ostale, sad ću vam pokazati. Pored ovih običnih pregrada koje ste videli gde stavite sve sitnice koje su vama potrebne, ovaj odeljak tamo gore je predviđen za štapove i postoje razne torbe gde može da stane recimo dva štapa, tri štapa, četiri, pa čak i do 20 recimo za neke koji se bave prodajom opreme. I sad ćete vidjeti kako izgleda taj deo. Vidite da je tu izdeljeno, gde je predviđeno za donje i gornje delove štapa. I onda jednostavno samo poređate. Kad sve to sklopite, ne samo da vam je spakovano sve što je potrebno, nego je ono dovoljno čvrsto da stvarno trpi i mehanički udarac i sve ostalo, tako da tako sa spakovanom opremom se kreće na turnir. Vidimo se na nekom turniru. A za kraj emisije da vam ne ostanem dužan na ono što vi najviše volite, a to su trik udarci. Evo izveću vam još jedan, poprilično jednostavan. Sad ću vam pokazati. Dođite vam. Kao što vidite, ovo je jako komplikovana situacija. Treba da se ubaci crna kugla, ne mogu ni od ove šarene, ne mogu ni od ove martinele, a ja i dalje gađam kao da ću da je pogodim. Znači, pravu crnu i da se nadam nekoj sreći. To bi bilo to za ovu našu emisiju. Nadam se i verujem da vam je bilo zanimljivo. Ja ću se potruditi da mi bude još zanimljivije svaki sledeći put. Jako bi mi bilo drago da dobijem po neku sugestiju. Imate naš mail, pa nam se obratite.
mi ćemo uslišiti svaku vašu želju, molbu koliko god možemo, a znači ja ću vas voditi i dalje kroz svet bilijara i pokazati sve što je vama interesantno vezano za bilijar.